Kao što znate, u periodu pauze, po odlasku Marka Nikolića, kome se zahvaljujemo, koji je postavio jedan temelj kvalitetnog rada. Kao prvo, ono što je obaveza i dužnost, da se zahvalimo prethodnom šefu stručnog štaba, Marku Nikoliću, i stručnom štabu, odnosno trenerima koji su sa njim radili u ovom klubu. Velika zahvalnost njima i puno sreće u daljem radu. Što se tiče našeg novog šefa stručnog štaba, gospodina Nebojše Miloševića, njemu bih poželeo svu sreću i uspešan rad ovde kod nas u klubu. Svi znate, on je poznato trenersko ime. Ugovor smo sa njim zaključili na 2 godine. Verujemo da će se vrlo lako uklopiti u sistem rada našeg fudbalskog kluba, obzirom da se radi o vrlo, vrlo studioznom treneru koji poznaje većinu igrača, koji će ove godine činiti, ajde kažemo, gro ekipe našeg kluba, jer je sa njima radio u mladom timu. Zahvaljujem se direktoru gospodinu Popoviću na ovim uvodnim rečima. Verovatno primećite, ne mogu da sakrijem lično zadovoljstvo i osjećaj časti i privilegije da postajem deo sistema fudbalskog kluba Rad, da uključujem se u jedan koncept rada koji već dugi niz godina daje odlične rezultate. Praktično ovim danom postajem neki vođa struke fudbalskog kluba koji je u svojoj istoriji, u svojoj tradiciji iznedio plejadu i vrhunskih trenera i vrhunskih igrača i sve to me čini onako neobično i srećnim i zadovoljnim i posle nekih 16-17 godina kako živim i radim u fudbalu i za fudbal i od fudbala dočekao sam da budem u sredini, u klubu koja me u potpunosti ispunjava. Prethodni stručni štab zajedno sa rukovodstvom kluba je u proteklih nekoliko godina, sami ste svedoci toga, postavio jako visoke standarde i kriterijume vrednosti, tako da u narednom periodu ostaje nam da po već utabanim stazama da nastavimo da zajednički te kriterijume vrednosti još više pojačavamo, da sami sebi podižemo standarde i da probamo da ispunimo zacrtane ciljeve. Izazov je zaista veliki. Prošle godine fudbalski klub Rad je nastupao sa verovatno najmlađom profesionalnom ekipom u Evropi, rekao bih. Ove godine će ta ekipa biti još mlađa. Da li postoji neka bojaznost? Odlično kažem ne. Da li postoji zadovoljstvo? Veliko da. Radi se o veoma mladim, ali zato veoma talentovanim igračima sa ogromnim potencijalom, a na nama je svima da kroz veoma marljiv i uporan, ambiciozan rad taj potencijal pretvorimo tokom vremena u neki takmičarski kvalitet. Naravno, fudbalski klub Rad je već definisao svoje visoke standarde i oni se ni u kom slučaju neće nikada umanjivati. Još jedan put izražavam veliku čast, osjećam se privilegovanim što sam na ovom mestu i uveren sam da ćemo u narednom periodu imati i vi kao predstavnici medija i zajedno sa mojim saradnicima, moja malenkost, imati prilike da odlično sarađujemo i da zajedno doprinesemo i dalje u afirmaciji fudbalskog kluba Rad i kompletnom srpskom fudbalu. Jeste na osnovu nekih i takmičarskih i trenažnih zahteva u okviru koncepta, definisanog koncepta rada fudbalskog kluba Rad, vrlo lako smo oformili stručni štab koji je spreman da odgovori tim zahtevima, tako da pored moje malenkosti stručni štab će činiti Bojan Šiljegović kao trener u stručnom štabu, Dragoslav Milenković takođe trener u stručnom štabu i Slađa Nikolić. Sa golmanima će i dalje raditi Milan Stojković, a čovek koji će biti zadužen za usko specijalizovan rad na pitanju kondicije, snage i tako dalje je Srđan Marković. Naravno,
poštujući koncept rada koji funkcioniše i koji ćemo dalje da usavršavamo, uvek ćemo se maksimalno osloniti na već dokazani kvalitet koji imamo u omladinskoj školi, kako u stručnom kadru, tako i rukovodstvo škole. Tako da sve to je jedna zajednička celina koja već je dobro uhodana i meni je, kažem, čast da, i da kažem s jedne strane, jedna olakšavajuća okolnost da ne ulazim u klub gde treba praviti neki sistem ili organizaciju rada, nego da se već na postojeći uklapam i nekom svojom energijom, nekim svojim ličnim pečatom doprinesem da zajednički ostvarujemo neke nove ciljeve. Jeste, to je već nešto što je svima dobro poznato i kada me pitaju vezano za igrački kadar i eventualno neka pojačanja, kažem, najveća pojačanja su uvek iz omladinske škole, to se pokazalo i u proteklom periodu. Samom činjenicom da svaki prelazni rok, bio on zimski, bio letnji, pokazuju da su igrači rada najtraženiji na fudbalskom tržištu i u zemlji i u inostranstvu, to je dokaz samo o kvalitetu rada i veoma velikom talentu tih momaka. Nastavljamo tim putem, pregršt potencijala, pregršt individualnog kvaliteta i ono što je potrebno da bi se to pretvorilo u neki takmičarski kvalitet, to je ambicija svih nas koji činimo taj trenažni proces, kako igrača, tako nas u stručnom štabu, koji ne sme da manjka. Posvećenost, upornost se podrazumeva, tako da ne sumnjam da ćemo iz dana u dan napredovati i pokušati da što pre taj, kažem, individualni i grupni potencijal pretvorimo u neki takmičarski kvalitet. Za to će trebati, naravno, vremena nikad dovoljno i nikad u punoj meri, ali ne plašimo se izazova, naprotiv, hoću da ovo lično zadovoljstvo zajedno sa svim ljudima u klubu da prenesemo, naravno, i igrače i da, kao i do sad, da budemo svi srećni i radosni što imamo tu privilegiju da se bavimo, da kažem, poslom kojim volimo i da uživamo u tome i da konačno osetimo i plodove tog našeg rada, a ne sumnjam da ćemo i biti, da će ih biti. Da, intenzivno radimo na konkretizaciji plana pripremnog perioda, u globalu je on sačinjen, tako da 1. jula da startujemo sa radom i zajedničkim okupljanjem. Posle 3 dana uvodnog rada ovde u Beogradu i određenih onih neophodnih i lekarskih pregleda i testiranja i kompletiranja tog nekog inicijalnog motoričkog statusa, otići ćemo 10 dana, praktično od 4. do 13. na neku od naših planinskih lepotica, kako se to kaže. Pretpostavljam da ćemo to već u toku dana definisati, da ne iznosim konkretno ime, ali mislim da to vrlo brzo da se reši. Provešćemo, u tom periodu ćemo odigrati jednu ili možda dve utakmice. Dolazimo u Beograd i ovde ćemo odigrati takođe jednu utakmicu, a onda 19. putujemo u Sloveniju, u bazu u kojoj je fudbalski klub i prethodnih godina boravio, tako? Moravske Toplice. Moravske Toplice i sa veoma pozitivnim iskustvom i proteklih godina nastavljamo tu saradnju i tamo ćemo odigrati određeni optimalan broj utakmica i sve u svemu vratit ćemo se praktično 7 dana pred prvenstvo i u kompletnom pripremnom periodu odigrat ćemo 10 prijateljskih utakmica u sklopu celog pripremnog perioda i trenažnog procesa i mislim da ćemo onako jako motivisano dočekati prvenstvo. I mogu da iznesem, da kažem, i malu ekskluzivu, u smislu toga već je jedna utakmica zakazana i ono što priliči fudbalskom klubu Rad i njenom renomeu, protivnik je Hertha iz Berlina i sa njom je zakazana utakmica 26. jula u 18.00. 18.30. 18.30, izvinjam se. Novi strateg rada, Povrće građevinare, u nove pobjede sada. Srećno.